Na pripadnike granične policije sinoć je ispaljeno nekoliko hitaca tokom rutinske kontrole taksi vozila u Loznici. U taksi vozilu nalazili su se strani državljani. Pretpostavlja se da su albanske nacionalnosti koji su pucali na graničnu policiju. U ovom obračunu od zadobijenih povreda podlegao je policajac Nikola Krsmanović, 34 godine, dok je drugi pripadnik policije lakše ranjen. Drugi povređen je Vjekoslav I. Kako se saznaje, jedan počinilac je uhapšen, a sa drugim se intenzivno traga. U potragu su uključene i helikopterske jedinice. Martan Hajrizi, koji je ubio policajca Nikolu Krsmanovića, sinoć u Loznici, a ranio Vjekoslava I, rođen je brat Fatona Hajrizija, koji je nedavno pobegao iz zatvora u Smrekovici 6. jula na Kosovu i Metohiji. Povodom ubistva oglasio se predsjednik Srbije. Izuzetno me potresla vest o smrti policajca Nikole Krsmanovića, koji je ubijen u podmuklom napadu dok je časno obavljao svoju tešku dužnost. Sa dubokim bolom i tugom primio sam vest o tragičnom gubitku vašeg sina i brata, hrabrog policajca Nikole Krsmanovića. Njegova posvećenost službi i neustrašivost neizmjerno su doprinuli očuvanju sigurnosti i mira u našoj zemlji. Njegov gubitak je nenadoknadiv ne samo za vas, njegovu porodicu, već i za celu našu zemlju. I ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić oglasio se povodom ovog nemilog događaja i rekao da je pucanje na granične policajce kod Loznice bio nesumnjivo teroristički akt, kao i da se za počinioca ovog užasnog zločina i dalje utvrđuje da li je reč o osobi koja se lažno predstavlja. Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje emisije Posle ručka. Posle mnogo nemilih događaja u zemlji, ali i u inostranstvu, koliko smo mi stvarno bezbedni? O tome danas pričamo sa našim gostima. A naši današnji gosti jesu Vilijan Paspalovski, advokat, Dobrivoje Biba Radovanović, kriminolog, Radiša Roskić, advokat i Predrag Balcacanović, telohranitelj. Dobrodošli. Ja vam isto želim dobrodošlicu, a i vama, dragi gledalci, naravno, još draže gledateljke. Počet ćemo sa gospodinom Paspalovskim i da pokušamo da shvatimo šta se to u Loznici desilo, da malo prokomentarišemo ovaj nemio događaj za koga sam mislio da se to dešava tamo nekim drugim. Desio se tragičan događaj koji po meni je mogao i morao da bude izbegnut. Naime, iz ovih podataka, znači koje smo čuli preko sredstava javnog informisanja, prilikom rutinske kontrole, lica albanske nacionalnosti su pucali na patrolu policije koja je pokušala da ih legitimiše. Nažalost, ovakve stvari ukazuju na to da u MUP-u jednostavno ne postoje precizne procedure kako postupati prilikom legitimisanja sumnjivih osoba. Pretpostavljam da ih je policijska patrola zaustavila iz nekog razloga, nisu ih zaustavili slučajno. U patroli je bilo dva policajca, jedan policajac je poginuo, drugi policajac je ranjen. Sada se postavlja pitanje da li je krajnje vreme da MUP razmisli o tome da policajci prilikom izlaska na teren obavezno nose pancire. Imali smo prilike da vidimo nakon terorističkog napada na pripadnika žandarmerije da je bilo proglašena opasnost od terorističkih napada, da su policajci na ulicama nosili pancire i duge cevi. Očigledno da prilikom ovakvih intervencija da bi patrola policije, ova policajca bi morali da nose pancire, bez obzira koliko je to skupo. Mislim da je ljudski život ipak vredniji od materijalnih troškova. I sa druge strane, krajnje je vreme da MUP jednostavno primeni određene standarde koji postoje u razvijenim zemljama, kako policajci intervenišu, odnosno... Kako prilaze. Kako prilaze. Ja sam radio 5,5 godina kao policijski inspektor. Znači, ja sam intervenisao u civilu. Kada je policajac u uniformi, najveći deo građana će prema tom policajcu imati određeno poštovanje zbog uniforme koju nosi. Kada vi nastupate u civilu, znači, ta neka moralna zadrška ne postoji. On vidi vašu značku i pitanje je koliko će ta značka delovati na njega. Zbog toga sam ja za svojih 5,5 godina uvek kada sam intervenisao, odnosno nikad nisam bio onaj koji je prilazio, uvek sam bio onaj koji je stajao sa strane i držao oružje diskretno da ga stranka ne vidi, spreman da u slučaju, ne daj Bože, potrebe da interveniš. Kod nas u policiji... Imali nekad potrebu da intervenišete pomoću oružja? Pa bilo je. Bilo je? Bilo je. Bilo je potrebe i nikad nisam dozvolio da dođem u situaciju da neko ugrozi mene ili kolege s kojima sam bio.
Nažalost, u MUP-u kod nas upotreba vatrenog oružja je tabu tema. To se jako, jako retko dešava, tako da MUP verovatno smatra da nema potrebe da ljude posebno edukuje, osim vezano za zakonske propise kojima je regulisana upotreba vatrenog oružja. Međutim, zakon ne reguliše svaku situaciju. Zakon ne može da vas pripremi za trenutak kada ćete vi možda da upotrebite oružje da zaštitite sebe ili svog kolegu. Tu bi trebalo, znači, da se mnogo... Ili nekog građanina. Ili građanina, znači, tu bi trebalo da se mnogo više radi na tome da jednostavno instruktori da obučavaju policijske službenike za takvu situaciju, a takođe i da policijski službenici budu ne samo tehnički pripremljeni da izvadi oružje da ga upotrebi, nego i psihički. Jer tu je veliki problem. Ja sam radio 5,5 godina. Znači, vi imate policajca koji je ceo životni vek prošao, a da nikad nije bio u situaciji da upotrebi vatreno oružje. Srećom, ali je problem u tome što se ljudi jednostavno naviknu na to da, ma neće se to meni desiti. I kada dođe situacija, on jednostavno ni psihički, ni fizički nije spreman da uradi treba svoj zadatak. Treba stalno da bude na oprezu. Da li se vama dešavalo da u nekoj akciji, kada ste bili zajedno, vaš partner je bio ranjen ili je poginuo? Ne. Imao sam sreće. Ne, kada sam upotrebljavao vatreno oružje, jednom sam bio sam. Jedno, što je naravno moja greška, nisam smeo da dozvolim da dođem u takvu situaciju da budem sam prilikom intervencije. Jednom nas je bilo više, tako da imali smo sreće, znači da niko od nas nije bio povređen. Ali je bilo situacija, a najčešće kada sam intervenisao, oni prema kojima smo intervenisali su videli da je oružje prisutno i jednostavno, iako su pomišljali da pruže otpor, shvatili... Drugim rečima, nije bilo potrebe da pucate u meso. Nije bilo potrebe, zato što, znate kako, strah učini svoje. Kada on vidi rešenost i vašu spremnost da upotrebite oružje i ako mu je palo na pamet nešto, odustaće od toga. Gospodine Balcacanoviću, gospodin Paspalovski je rekao o tom načinu prilaženja opuštenom. Ne očekujemo neki problem, eto, tu smo i zaustavili. Ja ono, nisam mnogo u materiji, ali eto, gledam nekad neke serije te kriminalističke na televiziji i vidim da u tim serijama nikad ne prilazi američki policajac ili engleski tek tako, ajde, šta ti radiš tu, daj mi dokumentaciju, nego je uvek spreman za ne daj Bože. Jeste. Pazite, kolega je to lepo rekao, kod profesionalaca ne postoji to, neće meni da se desi ili ne može da se desi. Preventiva je 50% posla, 50% posla je vaš stav. I uvek pristupamo, ja sam radio dugo u vojsci, upravi bezbednosti, evo 25 godina u službi kao civil, da kažem, profesionalni telohranitelj. U poslu ne postoji to, neće nama, neće mene. Znači, postoji pravilo službe koga morate uvek da se pridržavate, postoji ta neka preventiva koja čuva vaš život i život vaše klijente ili život vaše kolege i vi tako morate da postupate. Nažalost, jeste ovo istina da su kod nas službena lica na neki način previše opuštene i da je to ušlo u neku, da kažem, u neki niži nivo profesionalnosti, u rutinu. Rutina je ono što nas skupo košta. To je ljudski da budemo opušteni, ali policajac, vojnik, ne sme da bude opušten. Kako da ih edukujemo da ne smeju da budu opušteni? Da joj, kako da ih mi edukujemo? Pazite, treba da ih edukuje država, treba da ih edukuje obuka, treba da ih edukuje... Kad kažem mi, mislim država, mi, kogod, društvo. Svakoga dana posao treba da ih edukuje. Prvenstvo da treba razmišljati o svom životu. Znači, tako da nastupate. Također se slažem da oprema službenih lica koji su na terenu, koji su uniformi, koji su svakoga dana stalno ugroženi, izloženi, mora da bude ono što će da sačuva nečiji život. Pancijeri su, recimo, stvarno neki neophodan deo te opreme i više nego potrebna preventiva. Gospodine Radovanoviću, koliko smo mi stvarno bezbedni? Evo, videli smo šta se dešava i kod nas i u svetu. Da li treba da se zabrinemo? To pitanje koliko smo stvarno bezbedni, ima mnogo aspekata, pa ja ne znam koji vas baš aspekat zanima. Bezbednost je i kad starim ljudima ugroženo zdravlje, kad nemaju čega da jedu, kad na ulicama dožive kriminalni napade i sl. Dakle, ja ću da se fiksiram na to što su kolege rekli. Kriminal nije danas onakav kakav je bio pre 10 godina, pre 20, a pogotovo ne pre 50 godina. Dakle, nema više šale
kad je kriminal u pitanju. Vi ne znate ko je u kolima kad kontrolišete, a može da bude ubica, a može da bude i organizovani kriminal, a može da bude i psihijatrijski slučaj. Pa prema tome morate biti pripremljeni. Kako se priprema? Pa tako što postoji propis po kome vi prilazite sa otvorenim oružjem u rukama i što vas kolega, dakle uvek dvojica, što vas kolega iza kola štiti takođe sa oružjem u rukama. Nema više ono, otvorite prozor pa ne. Oružje upereno, izađite napolje. I tako dalje. To je jedini način kad je to zakonska obaveza, dakle ne hoću, neću tako, nego kad je to zakonska obaveza, onda je policajac obvezan da je primenjuje, onda ćemo smanjiti broj ovakvih nesrećnih slučajeva, a onda ćemo verovatno i uspeti da pohapsimo više tih opasnih ljudi. Vi mislite da je kriminal sada veći nego ranije? Pa da ne mislim, ne mora biti veći. Može biti drugačiji po kvalitetu, odnosno po opasnosti koje proizvodi. Ali veće je, veći je. Pa, surovije, krvavije. Nemojte sad da vam pričam kakva je situacija bila ranije, pre, recimo, 90. godine. Nama stranci dolaze i pitaju, sme li ženska osoba kod vas da se šeta noću na Kalemegdanu? Pa sme. Nikad nije bilo opasnosti. Međutim, sad ne smete sami da idete noću u 10 sati uveče. Odnosno, možete da idete, ali morate biti jako oprezni, gledati da budu osvetljene ulice i ako je ikako moguće da ne budete sami. Dakle, kriminal je drugačiji i mi moramo drugačije da se ponašamo, ali ne samo mi kao moguće žrtve, nego država mora drugačije da se ponaša. To je suština. Kako treba da se ponaša? Tako što će propisati načine uvek one o kojim sam govorio. Dakle, uvek prilazite mogućem prestupniku sa oružjem u rukama. Gospodine... Gospodine Roskiću, se slažete sa onim što je rekao gospodin Radovanović? Da, uvaženi profesor je, čini mi se, sasvim dobro markirao ključnu tačku. Tokom višedecenijskog rada u našoj službi bezbednosti bio sam u divnoj prilici da budem gost Združene njujorške jedinice za borbu protiv terorizma. Prilazak u rutinskoj operaciji njujorškog policajca, a da se pritom jasno ne vidi da svoju ruku drži na oružju koje ima, se smatra, kako bismo mi to rekli, prekršajem radne discipline. Profesor je lepo markirao i sledeće. Dakle, jedan policajac prilazi, drugi ga pokriva i prostorno, i fizički, i kroz neposredni fokus opažanja. Pogrešno bi bilo učiti našu policiju onome što oni treba da rade. To je dobra policija, odbijte mi slobodno na svoja pozitivna osjećanja prema policijskim poslenicima uopšte. Ali u konkretnom slučaju imamo intervenciju granične policije. Prema onome što je ministar Dačić pre možda sat ili sat i po objasnio, dakle, niti se radi o označenom taksi vozilu, radi se o automobilu Mercedes koji nema taksi oznaku, koje nema taksi oznaku, niti je uobičajena stvar u pitanju. Dakle, nakon prvog iskaza da je pošao, da su pošli u posetu prijatelju, možete misliti sat vremena posle ponoći, očigledno je nešto bilo sumnjivo i policijska patrola granične policije krenula i zaustavila to vozilo. Dakle, u suštini, u običnom životu moramo imati poverenje u nekog. Dakle, ako je to saopštio ministar unutrašnjih poslova, apsolutno bi tome trebalo pokloniti veru. Potpuno se slažem i sa uvaženim kolegama. Vidite, postoji zakon o policiji koji reguliše upotrebu sredstava prinude na strani policije
postoji i pravilnik o policijskim ovlašćenjima koji zapravo razrađuje postupanje u samoj primjeni policijskog ovlašćenja. Verujte mi da je veći deo u tom pravilniku, što se normativa tiče, posvećen obavezi policijskog službenika koji je primenio neko sredstvo prinude da u roku od 24 sata sačini izveštaj o primeni. Obaveza njegovog neposrednog starešine je da lično oceni neophodnost primene baš tog, pa jeste vatreno oružje poslednje u nizu, zna to uvaženi kolega bolje nego ja, poslednje u nizu tih sredstava prinude. Pre toga postoji... Gospodine Roskić, evo sad ćemo dobiti informacije sa lista mesta. Gospodin Saša Trifunović, novinar Lozničkih novosti. Gospodine Saša, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Pa, Loznica je potresena ovom vešću, ovim tragičnim događajem od noćas. Trenutno ono što se zna na terenu su velike, jake policijske snage, znači žandarmerija, helikopterske jedinice, specijalne antiterorističke jedinice, uključena je i rečna mornarica, nekih više od 150 policajaca je na terenu, dronovi pretražuju teren u potrazi za ovim osumnjičenim Hajrizi Artanom koji je noćas pucao u lozničkog policajca Nikolu Krsmanovića i ubio ga dok je Vjekoslava Ilića ranio i on se nalazi u Lozničkom zdravstvenom centru i prema informacijama koje smo poslednje dobili, on nije životno ugrožen. Znači, jake policijske snage su na terenu, Lozničani su u šoku jer ovakav slučaj se ovde ne pamti. Mi smo danas bili i u porodici nastradalog policajca Nikole Mešt, on je iz Draginca, to je susedno selo kod Loznice, gde su svi, znači, samo za njega imaju reći hvale da je bio mladić na mestu, skroman, dobar, pošten, častan i ne mogu da veruju da mu se ovo dogodilo, da se taj splet nesrećnih okolnosti desi, da on baš bude taj koji je zaustavio na punktu vozilo u kome se nalaze ovi dvojica državljana takozvanog Kosova. Tako da se sad, znači, intenzivno prati situacija, traga se za ovim beguncem, uključene su prema posljednim informacijama i policijske snage iz susjedne Republike Srpske, pošto se to sve dogodilo u neposrednoj blizini reke Drine, pa se onda kontroliše i jedna i druga strana obale. Auto Mercedes je nađen negde, je analiziran forenzički? Još nema informacije, znači ja sam jutro dobio informaciju iz tužilaštva, ali to se ne pominju se ti detalji, vjerojatno se to sve sad još drži u tajnosti u interesu istrage. Tako da samo ono do sad što se zna, znači da je taj vozio to vozilo, da je navodno bio neki plan da prema nekim neznačnim informacijama da je on trebao da ide u Sremsku Mitrovicu, ali da je onda došao do promene pa da je trebao da produži dozvornika. Sad da li je to tačno, da li nije i zašto se to sve dogodilo, to će policija vjerojatno utvrditi tokom ove istrage koja se odvija sad i na terenu i na svim nivoima. Gospodine Trifunoviću, bilo je dvojica izvršilaca, odnosno saizvršilaca. Znači, prema posljednjim informacijama, ovaj Hajrizi Artan je osumnjičen da je on pucao, a mislim da sam malo pre video negde informaciju da je ministar Ivica Dačić saopštio da se drugi zove Mitkat Hadžić, da on iz Tutina i da se on sumnjiči da je on vozio taj automobil tutinskih registarskih tablica u kome su se nalazila ta dva lica u momentu kad je patrola zaustavila na kontrolnom punktu. Biografiji, ko su, šta su, koliko su u kriminalu, čime se bave? To sad još ja ne mogu da znam. Znači, bile su tu neke oprečne informacije. Navodno se javio brat od ovoga glavno osumnjičenog, da mu je on ukrao dokumenta, sad to ne mogu da iznosim informacije s kojima ne raspolažem. Policija zna najbolje šta se dešava. Zna se ono u informaciji bilo da je pasoš i lična karta Nemačka, sad da li je to baš on ili šta se tu dalje zbivalo, to još ne znam. Ovo je znači ono što se zna sa terena trenutno. Hvala vam na ovom vašem javljanju. I gospodine Roskić, čuli smo gospodina Trifunovića. Šta vi kažete? Ja bih samo da dodam, a vezujući se za izjavu ministra Dačića,
Dakle, poznato je već u ovom trenutku i to je i saopšteno da je brat ovoga izvršioca 7. jula, dakle pre koliko mjesec i pol dana, pobegao iz zatvora na Kosovu i Metohiji. Pominje se, dakle, kriminalna njegova prošlost. Očigledno da je registrovan u tim evidencijama i na osnovu toga, kao i na osnovu svega drugog što je saopštio, ministar Dačić je ovaj događaj okarakterisao kao teroristički akt. I po teoriji, i po praksi, profesor Radovanović će intervenisati ukoliko ja imam pogrešnu predstavu. Dakle, i teorijski i praktično određeni uslovi za takav stav postoje. Šta će istraga pokazati? Imamo pravo da očekujemo da će ovoliki broj policijskih snaga različitih specijalnosti u neko dogledno vreme lišiti slobode osumnječenog izvršioca i imamo pravo da se nadamo da će sve okolnosti, a to dakle znači, tačan način ulaska. Postoji izjava ministra Dačića da je navodno, dakle nije u pitanju taksi vozilo, ali jeste u pitanju lice koje se bavi prevozom od tačke A do tačke B. Dakle, da je... Znači, izvršioca, vozilo nije bilo obeleženo kao taksi. Kao taksi vozilo, da. Da je navodno izvršioca primio u Preševu. Da je početak, dakle, te njihove maršrute tamo, da, kao što sam rekao, da je u nekom delu izjave izvršilac saopštio da ide u posetu prijatelju, možete misliti, u sred noći, da... je, dakle, i svega ovoga u prvom redu na strani policijskih službenika da istraže i provere način ulaska, način na koji je izvršilac došao do oružja, jer je ključno pitanje ako je planirana akcija u pitanju posredi, jel te, da se raščisti pitanje je li oružje doneto ili oružje nabavljeno na teritoriji našoj. Zatim, kakva je uloga vozača, da li je upoznat do detalja, može li mu se pripisati neki oblik saučesništva i tako dalje. Mora mu se pripisati oblik saučešća, mora. Vidjet ćemo, to će policija... Saučesništva. Da, policija će to sigurno istražiti na vrlo efikasan način. Na drugoj strani, sve veze i kontakti koje je izvršilac imao moraju biti predmet pribavljanja odgovarajućih informacija i njihove analize. To je, dakle, ono što je u ovom trenutku u prvom redu zadatak policijske istrage. Gospodine Paspalovski i vi, gospodine Radovanoviću, nije li malo olako to definisati ovo što se desilo kao teroristički napad? Teroristički napadi imaju neke svoje... Terorizam ima neke svoje zakonitosti, ima neke svoje motive, ima neke želje za nekim efektima koje želi da izazove tim aktom. Tada ovo možda nije bio slučajan susret, pogrešan čovjek na pogrešnom mestu, pa se, eto, iz tog razloga desilo to što se desilo. Mene pitam. Ajde, vas pitam, da. Pa slučajni susret nije. Nije. Zato što čovjek u automobilu je naoružan. Njegov saputnik je verovatno naoružan. Policija koja ga zaustavila, nije ga zaustavila bez ikakvog razloga, verovatno. Dakle, nije slučajan susret, ali to zaista nema veze s terorizmom. To je klasičan kriminalni akt. Pustite, to je, mi, naši političari, to olako proglašavaju terorizmom da bi opravdali propuste koje postoje u zakonima ili propuste u radu službi bezbednosti. Klasičan kriminalni akt, verovatno, istraga će pokazati o čemu se radi. Ovo što je kolega govorio, to je jako važno, mi su detalji za proces suđenja. Ali šta mi imamo od toga? Šta njegova porodica ima od toga? Trebalo je unapred pripremiti neke stvari da se takve stvari ne dese.
A kad se dese, lako je pričati sa poslom. Da, ja bih se s vama složio da je to klasičan kriminalni akt, jer ti policajci da su uopšte mogli da pretpostave da su teroristi u autu, ne bi tako prišli pa da ih pitaju dajte nam dokumenta i šta imate u toj torbici, nego bi bili spremni drugačije i tako dalje. Šta vi kažete? Pa ja isto mislim ovo da se ne radi ni o kakvom terorizmu, nego ovo je jednostavno jedna vrlo banalna situacija. Albanski kriminalac sa Kosova beži iz zatvora, želi da jednostavno pobegne na zapad, gde mu se nalazi brat. Kako da pobegne? Ne može avionom, obzirom da je verovatno raspisana poternica, koristi falsifikovana dokumenta, ilegalno prelazi granicu Srbije sa Kosovom, u Preševu mu je organizovan prevoz, najverovatnije, znači dogovoreno sve, da ga prebace do Loznice. Zašto do Loznice? Pa zato što je tu Drina i jednostavno preko Drine pređu u Republiku Srpsku, iz Republike Srpske dalje. Nažalost, nesrećnim sticajem okolnosti, policijska patrola ih zaustavlja u rutinskoj kontroli. Da je postojala informacija da se radi o albanskom kriminalcu za kim je raspisana poternica, ne bi bilo dva policajca. Ne bi bilo sajer, bilo bi mnogo više. Žandarmerija, nema da, pojma. I najverovatnije bi ga tom prilikom likvidirali i njega i vozač. To što je albanski kriminalac nosio kod sebe oružje, to samo pokazuje znači, da se ne radi o nekome koje je bio u zatvoru zbog nekih banalnih krivičnih dela, već se radi o ozbiljnom kriminalcu koji je spreman na sve da ne bi bio ponovo lišen slobode. Nažalost, patrola ih je zaustavila, bili su previše opušteni, nisu razmišljali o mogućnosti da može da se desi ovakva situacija. Zašto nisu razmišljali o mogućnosti da može nešto da se desi? Da li je sad, to je naravno greška, nažalost policajca više nema, ali zašto da se učimo na greškama tako što ćemo plaćati padače naše glave? Sad ću vam reći zbog čega, vrlo jednostavno, da je Ministarstvo unutrašnjih poslova ozbiljna služba kako bi trebala da bude, ne u ovom slučaju, nego u više prethodnih, bila bi formirana komisija koja bi istražila postupanje policijskih službenika u konkretnoj situaciji, donela odgovarajuće zaključke i onda na osnovu tih zaključaka promenili određen pristup policijskih službenicima prilikom intervencije i određene stvari u obuci. Znači, mene apsolutno ne zanima kao građanina to što će neko da kaže albanski terorista, mene to ne interesuje. Verovatno to ne interesuje ni porodicu ovog policijskog službenika koji je stradao. Mora jednostavno se preduzmu takve mere da se ovakve stvari ne dešavaju. Mora se promeni svest policijskih službenika. Ne možeš da zaustavljaš vozilo sa registarskim tablicama koje nisu iz Lozničkog kraja, koliko sam shvatio, iz Tutina. Zaustavljaš vozilo u graničnoj zoni. Pa sigurno, znači, ili se radi o nekim, o nedozvoljenom, odnosno o švercu migranata, ili se radi o nekim osobama, znači, oni nisu slučajno tu. Sigurno nije krenuo da obilazi rodbinu. I ti njega zaustavljaš, sad nisam shvatio da li u naseljenom mestu, van naseljenog mesta, ali potpuno nebitno. To ne znamo, da. Jednostavno, MUP mora da promeni procedure i da sa promenjenim procedurama... Bilo je to nekih kuća, javili se neki svedoci da su čuli pucnjavu i tako, koliko se ja sećam. Ne, ali kažem vam, znači MUP mora da promeni proceduru i da sa promenjenim procedurama upozna sve građane Srbije i da im kaže, gospodo, kada vas policijski službenici zaustave, nebitno zbog čega, držite ruke na volanu, otvorite prozor, obraćate se policijskom službeniku sa vi i postupate onako kako vam kaže, kraj priče. Da li se to sviđa građanima ili ne, to je uopšte nebitno. Vi kada odete u Ameriku, pa one, a u slučaju da nešto uradite, oni će vas ubiti bez ikakvog problema njihov policajac. Kada američki policajac, konkretno njuški, kaže freeze. Freeze, to je znači kako si stao i ako stojiš ne mrdaš. Jel, ako mrdeš, gotov si. Jel, pazite, u Americi je problem zato što je Amerika je naslednik, mislim, kod njih je divlji zapad tradicija. Tamo je najnormalnije da neko puca na policiju. To uopšte nije neuobičajeno. Drugo, policijski službenik je tamo najčešće... Najčešće policijski službenici su tamo sami u patrolištu. Isto potpuno nelogično. I taj čovjek jednostavno nema na koga da se osloni u slučaju da dođe u situaciju da mora da upotrebi oružje. I onda zato je, kod njih se toleriše čak i oni ako prekorače, znači da su pogrešno procenili pa slugili... Izvinja se, ko je sam u patroli? U Americi, u američkim ovaj... Ono što ja znam nisu, uvek ih ima najveće, pogotovo recimo... I sad imaju najnoviju tehnologiju, ove kamere snimaju sve. Jeste, imaju kameru u vozilu i ima kameru policijski službenik na sebi. Ali recimo, na primjer, ako posmatrate njihove intervencije, na primjer, na autoputevima i sl. Samo jedan policajac je u patroli, što je meni neshvatljivo. Verovatno to zavisi od države do države. Ne bi ono što baš... Nisam putovao po Americi. Nisam ni ja, ali ono što sam vidio... Ali ono što vidim po tim filmovima...
po novim, u novim filmovima uvijek ih ima dvojica. Ne znam, ono recimo, na primjer, moguće po gradovima i to, ali recimo, na primjer, veća je verovatnoća će vas neko napasti na autoputu u nekoj nedođi u Sred Amerike, nego recimo u Njujorku. Međutim, oni znaju, policajac kada interveniše, on je spreman na upotrebu oružja. I to građani znaju. I građani su jednostavno, znači, se prilagođavaju situaciji da ne dovede, da policajac ne pomisli da je slučajno u opasnosti. Sad ćemo da pogledamo jedan prilog koji se zove Izraelska ambasada, tako smo ga krstili, ali znate o čemu se radi. Pripadnik srpske žandarmerije ranjen je 29. juna i samostrela u vratu kućici ispred zgrade ambasade Izraela, a napadač je ubijen. Državni zvaničnici su napad odmah okarakterisali kao teroristički akt. Napad u Beogradu izvršio je 25-godišnji Milo Žujović iz Mladenovca, koji je prešao u islam i preuzeo versko ime Salahudin sa prebivalištem u Novom Pazaru. Povređenom policajcu Milošu Jevremoviću u urgentnom centru izvadili su strelu iz vrata. Najviši zvaničnici Srbije tvrde da je Salahudin Žujović bio praćen. Umeđu vremenu je, na zahtev Srbije, crnogorska policija saslušala suprugu napadača na pripadnika žandarmerije. Njen telefon poslat je u Beograd na veštačenje, a njena izjava i snimci u telefonu potvrđuju da je reč o terorističkom aktu sa motivom da Izraelci ubijaju muslimane. Salahudin Žujović tada je izjavio kako ovim aktom ide pravo u dženet, to jest raj. Dan kasnije policija je uhapsila i ID osumnjičenog za terorističko udruživanje u vezi sa napadom na žandarma. On je saslušan u javnom tužilaštvu za organizovani kriminal gde se branio ćutanjem. Rođen 1999. godine, pre dve godine već je hapšen kao administrator više militantnih grupa na internetu koje su pozivale na džihad. Iz Izraelskog ministarstva spoljnih poslova incident u Beogradu nazvali su pokušajem terorističkog napada prilikom koga niko osim žandarma od zaposlenih u ambasadi nije povređen. Izrael Katz, izraelski ministar spoljnih poslova, zahvalio se vladi Srbije na brzom odgovoru na pokušaj terorističkog čina na ambasadu te zemlje u Beogradu. Sad ćemo pogledati još jedan prilog i naravno onda ćemo da razgovaramo na temu ovih priloga. Nedavni teroristički akt vehabije Miloša Žujovića, konvertita iz Mladenovca, čije je versko ime Salahudin, postavio je ponovo pitanje bezbednosti u centar javnosti. Osuda napada na pripadnika žandarmerije Miloša Jevremovića pristizala je sa svih strana, između ostalog i od islamske zajednice u Srbiji. Mislimo da je ovaj slučaj udar na neutralnost Republike Srbije, prije svega na politiku Republike Srbije, na principe ove države, a onda i na sve drugo kada se tiče međusobnog života i, da kažemo, sklada u Republici Srbiji. Želim ovim putem izraziti, da kažem, našu otvorenost za saradnju i pružanje podrške kako bismo u budućnosti svjedočili, da kažemo, harmoniji i skladu životu muslimana i svih drugih građana u Republici Srbiji, prije svega pravoslavaca kao većinskog stanovništva, ali i svih drugih, i kako se ovakvi slučajevi ne bi događali. Svakako da je ovo izolovan slučaj kojeg je počinio čovjek sa svojim imenom i prezimenom i kazali smo da terorizam ne poznaje niti vjeru, niti naciju, iako je čovjek po rođenju Miloš, a po izboru Salahudin, što je vrlo simptomatično jer i samo ime, odnosno odabir imena ove osobe ukazuje na neku vrstu veze između Palestine, odnosno Izraela i te osobe, obzirom da je poznat historijski lik Salahudin koji je u 12. vijeku na neki način osvojio Jerusalim i vjerovatno je i ovaj današnji nakon 9 vijekova umislio ili možda mu je neko u glavi njegovoj, da kažemo, usadio ideju da bi on možda mogao biti neko ko će osloboditi Palestinu, muslimane, sve one tiranije koje se danas čine na prostoru Palestine. Pomenuti teroristički akt pokrenuo je i pitanje da li postoje realni razlozi za strah kod građana Srbije od eventualnih sličnih napada u budućnosti. Ne postoji razlog za strah niti Novopazaraca, dakle muslimana i pravoslavaca, niti svih građana Republike Srbije od ovog slučaja i ovakvih slučajeva, ali svakako to ne znači da ne treba imati dodatnu dozu odgovornosti, dodatnu dozu ozbiljnosti, pa i, da kažemo, dodatnu dozu rezerve prema osobama koje možda izražavaju određene vrste ekstremnog djelovanja, jer borba protiv ekstremizma, terorizma, zahtijeva zajednički angažman kako državnih organa s jedne strane, zvaničnih organa, isto tako i svih građana. Bitno je da kao građani kada primijetimo osobe koje
se bave ovakvom aktivnošću u smislu pripreme koje izražavaju određenu vrstu nasilja prema onima oko njih, a poznato je da je ovo lice izražavalo određene oblike nasilja u autobusu, u javnom prijevozu, na ulici, u porodici itd., da te slučajeve ne šutimo, odnosno da te slučajeve prijavljujemo, zato što kada na vrijeme djelujemo, sigurno je da možemo preduprijediti ozbiljnije posljedice kako je imalo namjeru učiniti ovo lice. I sami građani Novog Pazara i Raške kažu da se nakon terorističkog akta u Beogradu ispred izraelske ambasade ne osjećaju ugroženo, ali da je oprez svakako poželjan. Gospodine Radovanović, vidjeli smo ova dva priloga. Šta bi vi rekli na ovo što smo vidjeli i što smo čuli? Da li smo mogli da predvidimo ovaj napad? Pa mogli smo. Dakle, ovo jeste terorizam. I mi moramo da imamo adekvatne službe koje se bave terorizmom, koje se bave razlozima, teorijskim aspektima, praktičnim aspektima i konačno koje se bave prevencijom toga, uključujući i intervencije kada se nešto desi. Činjenica da je on promenio, opasni su ljudi koji promene veru. Znači. Zato što u psihologiji postoji jedna teorija, takozvane kognitivne disonance. Ja sam psiholog po osnovnom obrazovanju, pa znam to. Kognitivne disonance koja se u narodu jednostavno kaže, ako promeniš veru, više si pristalica te nove vere nego one što si bio. I toga imate koliko god hoćete. Svi ljudi su potencijalni opasnost tih tako kad se promeni vera. Ne, to ne znači da će oni biti teroristi, da će raditi, ali o tim ljudima se mora voditi računa. Mora se znati šta je taj čovjek radio pre toga, da bismo mogli se zaštititi od njega. Njegov izgled, njegov naziv je tipičan psihopatski karakter. Prema tome morali smo, naše službe su morale pratiti njega. Pratili su ga, ali im je nekako izmakao u tom kritičnom trenutku. Pa onda ga nisu pratili. Nisu ga pratili dovoljno dobro. Pa nisu dobro, to kad pratite nekoga, a on vam izmakne, to isto kao da ga niste pratili. Ja. Dakle, ali to nije nimalo jednostavno, zato što vi masovnih napada ste imali u Mladenovcu, koje nema veze s terorizmom, ali je masovni napad, ali su svi u tom kraju, poznajem ljude iz Dubole, znali da taj dečko je problematičan i da ima iza sebe čitav niz krivičnih dela i da ima oružje u kući. I šta smo mi uradili? Pa ništa. Čutali smo, čekali da izvrši teško krivično delo. Svi smo znali da je ovaj dečko u ribnikaru nad obično sposoban dečko, ali on je potpuno izopšten iz vršnjačke grupa. Vi u teoriji imate slučajeva koji kažu vršnjačke grupe jesu faktor kriminala, ali mnogo opasniji faktor kriminala su odbačenost od vršnjačke grupa. Tako se nešto moglo provjeriti da je obraćena pažnja na to. Njegovi roditelji su tražili promjenu smjene, zbog čega da u toj školi postoje ekipe stručnjaka koje radi, a ne jedan čovjek, i da ta škola ima policajca koji čuva samo tu školu, ne koji čuva dve škole, pa ga nema nije nigdje. On nije mogao da sačuva, to je bilo nemoguće dakle, sačuvati. Ali terorizam je nažalost mnogo složeniji. Mi danas imamo potencijalni terorizam u ovoj zemlji, različitog porekla. Nešto je verskog porekla, nešto je nacionalno-šovinističkog porekla, a nešto je političkog porekla. I to je nešto što našu bezbednost ugrožava. Država mora da radi na tome non-stop, ako hoćemo osjećanje sigurnosti. A koliko smo mi, obični građani, ugroženi s obzirom na sve to što ste ispričali?
Pa ko bi drugi bio ugrožen nego obični građani? Obični građani su uvek najugroženiji kada je to... Pa terorizam obično napada obične građane, ali ovo nisu bili obični građani. Ovo nisu bili obični građani, ali u slučaju da je pokušano sprečavanje toga, on bi napao one ljude i ne bi pazio koga još u okolini ranjava ili ubija. Nije pazio to ni dečko u Ribnikaru, nije pazio ni dečko u Duboni, odnosno u Mladenovcu. Ali ne mogu da kažem, nisam ja dovoljno dobar stručnjak za terorizam da bih mogao sve to razumeti i kazati tačno. Gospodine Radovanoviću, nastavit ćemo razgovor. Iz reži javljaju da imamo jednog gledalca na vezi. Dobar dan i ko nam se sada uključuje? Dobar dan, da li se čujemo? Samo sam hteo da pitam gospodina Radovanovića, ali on je... Halo, čujemo se, da. Halo. Čujemo vas mi u programu. Koje pitanje imate za gospodina Radovanovića? Imam pitanje, on je tu negde otprilike moja generacija, da li on zna da u našim godinama ranije pištolj policajci nisu ni nosili. Retko saobraćan policija, pogotovo. A sada šta, promenilo se vreme. I hteo sam samo da mu kažem šta je se meni desilo u Nemačkoj pre 40 godina. Kako su me zaustavljali sa automatom i sa ovim... Da vome. Zaustavili su me sa automatom da me kontrolišu, mene i oca. To kod nas nije postojalo, ja sam se zapanjao kad se to desilo. A vi treba dobro da znate, od prilike ste rođeni, ja imam 76 godina. Mi smo rođeni u onoj državi u kojoj saobraćajni milicioner nije ni nosio pištolj. Da bome. I još nešto samo da vam kažem. Ovi dečaci, ovaj dečko što je poginuo noćas, juče, kad je to bilo, zašto je dozvolio da mu izađe stranka iz kola? Pa ja vozim kamion i danas dani. I meni ne da nikad saobraćajni policajac da izađem iz kamiona. Nego me kontroliše, ja mu dam dokument i on me kontroliše. Hvala vam na uključenju, gospodine Radovanoviću. Nisam razumeo pitanje, moram priznati. Bilo je više pitanja u tome. Ako vi možete da im ponovite šta je jedno, drugo... Na početku naš gledalac je rekao da pre policajci nisu nosili oružje na kontroli saobraćajni policajci. Da li je to tačno? To je lako moguće, nažalost. To je ono o čemu smo pričali malo pre. Mora postojati propis, zakon po kome policajac mora da nosi oružje kad zaustavlja automobil. Običnog čoveka mora imati oružje u rukama i mora drugi stajati koji ga pokriva takođe sa oružjem u rukama. Nikome na čelu ne piše da li je ubica ili nije ubica, prema tome moraju biti sigurni u to. Neće se narod ljutiti zbog toga. Nećemo mi imati manje ljubavi prema našoj policiji zbog toga. Naprotiv, imat ćemo veću sigurnost i onda ćemo više ceniti njihov posao. Oni ugrožavaju život na ovaj način. Svoj. Gospodine Paspalovski, evo čuli smo našeg gledalca da je kritikovao zašto je dozvoljeno da izađe lice iz kola kad je pretres. Iskreno vam kažem, sada mi ne znamo u konkretnom slučaju, znači ako govori o Loznici, mi ne znamo šta se tamo desilo. Da li je policajac prišao na mene, recimo licu koje je bilo na mestu suvozača, pa je on pucao kroz otvoren prozor. Ne znamo da li je lice izašlo. Ne mora da znači da je ubica izašao iz vozila da bi pucao na policijske službenike. Tako da li je izašao ili nije, mi to ne znamo, ali je činjenica očigledno da, nažalost... U jednom od izveštaja su rekli da je izlazio iz auta. Onda se radi o ozbiljnom propustu policijskih službenika da su dozvolili da im lice izađe, a da ga tom prilikom nisu držali na nišanu. I, nažalost, tvoju grešku jedan je od njih platio života. To su dve stvari. On mora da ga pozove da izađe, ali mora ga držati na nišanu i on i onaj komu pomaže. Pa mi smo, nažalost, shvatili da se učenje na greškama najmanje isplati. Ova greška je nepopravljiva. Šta god
šta god se desilo, tog momka, čoveka više nema. Sad mi ćemo da analiziramo. Najveća tragedija je da čak i ako ne učite na sopstvenim greškama, to je još veća tragedija nego da učite na sopstvenim greškama. A nažalost, kod nas, ja lično mislim da naše službe ne uče na sopstvenim greškama i da se neke stvari, znači, ponavljaju svaki put u malo izmenjenom obliku, ali se svaki put ponavljaju. Ja se nadam da je, ako je ovo greška, da će naučiti naše službe kako ne bi smeli da se ponašaju u ovakvim, da kažem, rizičnim situacijama. A sad ćemo da pogledamo još jedan prilog. Sad ćemo pogledati još jedan prilog koji je u jakoj vezi sa ovim prvim prilogom. Gospodine Balcacanoviću, vi ste telohranitelj, bili ste u vojsci i tako dalje. Ovo što smo sad videli, ovo je prvi prilog. Ja sam uspeo shvatim da je se Trump dobro snašao, da je odmah zalegao iza govornice, da su oni koji su ga pratili, sedeli pozadi, nisu znali što se dešava, moglo da bude mnogo više mrtvih i tako dalje. Šta bi vi rekli na taj događaj? Pa, pazite, sam događaj je jedan neoprostiv, ogroman propust američke službe bezbednosti i Secret Servisa, ali ono što je zabrinjavajuće je da jedna takva služba sa jednom takvom profesionalnom reputacijom napravi još niz grešaka nakon samog atentata. Ovde možemo da vidimo da nakon što se on zalegao doli, nakon što su oni napravili živi zid oko njega, pazite, prvi napad uvek može da bude varka, tako da uvek treba da očekujemo sledeći napad. Telohranitelji su dozvolili da nakon ovog napada Trump opet bude izložen time što je mahao, glava mu je bila otvorena, stave par sekundi, tu mu je život bio maksimalno izložen. Da je bilo drugog napadača, verovatno ne bi preživeo. Ali ono što je za mene neverovatan propust i jedan amaterski akt je koleginica koja se više trudila da sačuva svoje naočare nego samog predsjednika. Ovde vidimo gde ona prvo naočare stavlja na glavu, pa je te naočare padaju u jednom trenutku. Ona izlaže klijenta. A što oni nose, svi ti agenti tajnih službi, da ne bi znali gde gledamo. Da ne možete da nam uhvatite pogled. Ali vam smanjuje vidljivost, tamne naočare. Pa ne smanjuje, nisu pa... To su specijalne naočare. Nisu to kineske naočare, ne smanjuju nam vidljivost. I kao što vam kaže, možete da vidite ovde, nju u jednom trenutku padaju naočare i ona se spušta dole da podigne naočare. I u tom trenutku, evo ga, Trump ostaje potpuno otvoren. Tako da, samo po sebi, ovo je jedan veliki propust i on je imao puno sreće. Jel vi verujete u sudbinu? Pa, pazite, verujem u to da nešto postoji, ali da sami uveliko krojimo svoju sudbinu. Ja verujem da nije bio Trumpov dan za odlazak na onaj svet i da ga je to pre svega sačuvalo, a ne ove silne službe, tajne i ostalo. Pogotovo iz ovakvog primjera vidimo da je imao više sreće nego što je bila prisutna profesionalnost. Naravno, posle ovakvih događaja kreću teorije zavere. Pa je to, sad ima nekakvih teorija zavere koje kažu da je na Trumpa pucano gumenim metkom, da je ovo, da je ono, da je to sve u cilju podizanja njegove popularnosti. Meni to tako ne izgleda. Šta vi kažete? Znate, ja imam potrebu da se najpre saglasim sa vama kad je u pitanju ta sudbina. U Sremu postoji izreka kad Bog da, đavo posla nema. Dakle, nije bio dan za to i to je jasno. Kolega nam je upravo objasnio ponašanje najneposrednijeg okruženja predsjedničkog kandidata Trumpa u ovoj situaciji. Ovde se, međutim, očigledno radi u najmanju ruku o lošoj koordinaciji između tajne službe i lokalne policije, bez čije pomoći kvalitetno obezbeđenje ne postoji. Lokalna policija najbolje poznaje svoj teren, poznaje objekte koji mogu biti markirani kao potencijalno opasni itd. Dakle, ili je bezbednosna procena koja prethodi svakoj akciji obezbeđenja, to ćete potvrditi, dakle, to je jedan složen posao koji se ne svodi samo na izlazak štićene ličnosti za govornicu, nego dan, dva i više dana pre toga, šahtova, svega, svega, svega. Prozora koji gledaju na dakle, metu, uočavanje pozicije sa koje je moguće ispaljenje metka, čišćenje, odnosno oslobađanje od nepoželjnih lica i nepoželjnih sredstava i blokada
te građevine, tog objekta na koji se atentator popeo. Videli smo da atentator, kako je rečeno na nekoj televiziji, puže po tom krovu. On se namešta, on traži najbolju poziciju za ispaljenje metka. A također smo čuli da je ispaljeno, koliko sam ja izbrojao, 4 ili 5 zrna. Dakle, da li je u pitanju ovlaš ili apsolutno neizvršena bezbednosna procena, to je pitanje na koje će sistem bezbednosti američki, koji inače sastavljen od 40 različitih agencija, morati da odgovori američkoj javnosti. Da li je to moguće? Svakako je moguće. Da li ljudi imaju pravo da razmišljaju i o najrazličitijim uticajima nekakvih stranih država i nekakvih stranih zavera? Naravno da imaju. Da li bi se ovo moglo pripisati antiglobalističkom pokretu? Naravno da bi moglo, jer nasuprot antiglobalizmu stoji globalizam. Ali ja se ne razumem u ta geopolitička krupna kretanja. U svakom slučaju, čuli ste i znamo da tajna služba prebacuje odgovornost na lokalnu policiju, a lokalna policija na tajnu službu. Malopre smo pričali o ovom našem slučaju u Loznici, da se učimo na greškama i to je skupo, najskuplje učenje. I ovo je nekakvo učenje na greškama nekim, jer su neki ljudi stradali, 2 mrtvih, neki ranjeni. A kad se to desi tako jednoj sili, kažu najboljoj tajnoj službi na svetu, šta onda ovi drugi da kažu i da rade? Pa ja ne znam šta bi recimo mogla da kaže slovačka služba koja se bavila obezbeđenjem premijera Fica. Dakle, videli smo, ne znam hoćete li se složiti, ali taj najneposredniji prsten obezbeđenja, jeste, ljudi su zaista napravili živi zid, to vidimo. Ali sećate li se da neposredno obezbeđenje premijera Fica, da su zapravo išli suprotno od situacije u kojoj je... Znači, još jedna greška. Neshvatljivo ponašanje. Videli ste da jedan od ljudi iz obezbeđenja vadi oružje i da potom ne ume da potrefi gde da ga vrati, a vraća ga. Jedan beži nasuprot one žari... Da. Tako da, šta onda oni da kažu? A budimo realni, nama se u istoriji, naročito bliskoj istoriji, svašta događalo. Ostali smo bez premijera Đinđića u klasičnom atentatu. Dakle, jesmo li iz toga... Imajte u vidu još jednu stvar. Navodno je šef ekipa zaduženih za obezbeđenje gospodina Trumpa kao predsjedničkog kandidata, izvesna dama koja je prethodnu biografiju vezala za jednu američku kompaniju koja se bavi proizvodnjom bezalkoholnih pića. Dakle, pravi ljudi na pravom mestu, sa potpunim opredeljenjem, posvećeni onome što rade i spremni da uče. Izvinjavam se, ja sam dobro shvatio. Znači, šef obezbeđenja svih službi oko Trumpa je žena koja je došla iz, ajde kažemo, iz privrede. Iz Pepsi-Cola. Iz Pepsi-Cola. Da. Da bi možda bilo bolje da je došla iz Coca-Cola? Pa ja sam, ne znam, ja ne pijem ni Pepsi-Colu, ni Coca-Colu. Meni je potpuno sve jedno, ali čini mi se da nije sve jedno agentima koji su bili zaduženi. Ložit ćete se da onaj ko vodi ovakvu akciju mora biti najbolji. Tako, da. Najiskusniji. Najiskusniji. Gospodine Radovanoviću, vi ste li nešto dodati? Pa, rekao sam da sam po profesiji psiholog, imam pravo na sumano to mišljenje. Dakle, ovo meni liči na strašno nameštenu stvar. Pa ste, mesto sa koga se je idealno pucati na predsjednika koje je nepokriveno. Snajperista koji ima čovjek veliku glavu i snajperista koji promaši glavu i obučeni snajperista koji i pogodi uvo. Nakon toga, kad su oni pali pa se digli, on je još uvek dostupan snajperu, ali nema drugog pucnja. Liči mi to na sjajnu nameštaljku, zato što je to odmah proizvelo pozitivne reakcije mnogih prema njemu kao predsjedničkom kandidatu.
on je odmah u svojoj partiji dobio nominaciju. I milijardu dolara donacije. Jeste. E, ali neću da grešim dušu. Možda jeste stvarno. Kako postoje neke teorije zavere na mrežama koje kažu da je pucano na njega gumenim metkom? Metcima, već ne znam. Da, jednim metkom, ali... U svakom slučaju meni raduje da je on preživeo, zato što mislim da će on biti mnogo bolji za svetsku politiku nego što je gospodin Biden i da će značajno doprinati rešavanju problema Ukrajine i Rusije. Gospodine Paspalovski, da li vi mislite da je ovaj atentat namešten? Pa da vam kažem iskreno, situacija je vrlo čudna. Posmatramo, recimo, na primjer, imamo dvoje snajperista. Jedan koji puca na Trumpa i snajperista koji je zadužen da štiti Trumpa. Snajperista koji puca na Trumpa koristi, mislim da je to poluautomatska verzija američke automatske puške, kalibar P-56 koja ima, recimo, domet, na primjer, možda obučen strelac bi efektivno mogao da je koristi, na primjer, na 250 metara. Imamo profesionalnog snajperistu američke, znači ili tajne službe ili policije, koji ima pušku koja sigurno, znači sa onom optikom i sa njegovom istrenjenošću da može pogodi, znači čoveka u oko na 800 metara. Snajperista koji štiti Trumpa ne primećuje snajperistu koji puca na Trumpa sve dok trenutka dok ovaj ne opali. Po meni, sad nisam bio na mestu na kome se nalazi snajperista koji štiti Trumpa, ali iskreno mislim da je to nemoguće. Znači on dozvoljava da ovaj puca na njega da bi ga on nakon toga likvidirao. On je bio zadužen tu, znači da eliminiše pretnju pre nego što je uopšte dođe u situaciju da puca na Trumpa. Znači, snajperista koji puca na Trumpa je strelac amater. Verujte mi, nije lako pogoditi čoveka na 200 metara ili 120, 130 metara sa kojom pucao u glavu. To je, znači, stvarno čovek treba da bude uvežbani strelac da bi to uradio. Sa druge strane, reakcija tajne službe koja ga je štitila... Ja ne znam, kao da su ove ljude pokupili sa ulice i doveli da štite Trumpa. Lepo ih obukli, dali im crne naočare. Verujte mi, ja da sam na mestu Trumpa, znači istog sekunda bi angažao svoje privatno obezbeđenje, platio bi ih koliko treba. Angažovao je posto. Angažovao bi, znači, ako sam, da budu da minimum glavu, da budu više od mene. Svi koji me čuvaju. Žena ne može da bude prisutna u mom obezbeđenju, ona je niža od mene. Šta meni? Znači, oni njega pokrivaju, njemu glava otvorena. Da je bio još jedan strelac, taj bi gubio. Taj bi ga isto, znači on bi gađao vjerojatno sa veće daljine i eliminisao bi Trumpa. Ovo ne znam šta da kažem, znači ovo deluje toliko neozbiljno da teško je verovati, čak i da je bilo namešteno, moguće da je namešteno su angažovali čoveka za koga su bili sigurni da ga neće pogoditi. Pomenuli smo i atentat na slovačkog premijera Roberta Fica. Da li je tu bio propust službe? Pazite, kod Fica je jedan sasvim drugi propust. Vi, kao služba koja obezbeđuje premijera, predsjednika države i to, ne možete da dozvolite da se na mestu na kome se on nalazi, da se nađu sa druge strane lica koja su na bilo koji način na mrežama, u novinama, bilo gde, izražavali negativno mišljenje o njemu. Ljudi zaboravljaju kako je bila situacija, recimo, dok je Tito bio živ. Kada Tito ide negde, onda se preventivno tog dana uhapse ili dan pre uhapse sva lica politički protivnici Tita. Tako da kada Tito dođe... Oni su hapsili sve redom i političke protivnike, znači, sve one za koje su Deparoše i kazite, ove, sve one za koje su bili... sumnjali da mogu da naruše Titov dolazak na određenu lokaciju. Jer ako vi dozvolite da se lice koje potencijalno može da ugrozi osobu koju vi obezbeđujete, znači vi treba da budete toliko brzi u reakciji da primetite trenutak kada on vadi oružje, da vi izvadite oružje pre njega, da ga vi ubijete, a da ostali skoče na lice koje štitite i da ga zaštite. Kako je bilo Titovo obezbeđenje, jer on se vozio otvorenim kabrioletom, autom bez krova, šetao se ulicama? Zato što svi oni koji su na bilo koji način, ne fizički da ga ugroze, dovoljno da viknu neku parolu ili nešto verbalno, su bili sklonjeni. I onda je naša služba državne bezbednosti znala da nema šanse da se nešto desi što će da naruši javni red i mir. Na tom trenutku. Dovoljno je da pogledamo, recimo, Putinovo obezbeđenje i Trumpovo obezbeđenje i Ficovo obezbeđenje i bit će vam sve jasno ko kako radi svoj posao. Ali znate što je zabrinjavajuće jako i što je evidentno? Da mi imamo neverovatnu seriju bezbedonosnih propusta u profesionalnim službama širom sveta. E, to je nešto što se dešava kao neka epidemija. A produkt toga je da se sve više i više ponavljaju takve stvari. Da su sve više i više prisutni ti neki
ti neki aktovi, da li akt terorizma ili bilo kakvog kriminala, ludila, ali je sve otvorenije, otvorenije i propusti su toliko amaterski, uglavnom tamo gde treba da budu najprofesionalniji. To je jako čudno. Slučaj predsednika našeg u Potočarima je također stravičan propust službe obezbeđenja. On je morao biti odmah sklonjen ili morali su pre toga znati da mu spreti opasnost i ne dozvoliti da se nađe u toj situaciji. Dakle, ne možete... Trebali su da predvide, da urade procenu rizika. Da li postoji mogućnost da dođe do ugrožavanja života predsednika? Postoji, otkazuje se poseta, nije nam dobro, temperatura... Samo moment. Sigurno su oni to znali. Ali je gospodin predsednik, tada kada je bio napadnut, kad su stavili neki iz službe ili prijatelji kišobran, iza njegove glave sklonio taj kišobran. I otvorio se ponovo za te kamenice, šta ti ja znam. Najveći problem sa štićenim ličnostima, to bi kolega mogao da kaže bolje, je u tome što oni jednostavno ne slušaju. Svoje glave, jeste. On ne shvata da ukoliko želi da ostane živ, on mora da radi ono što mu šef obezbeđenja kaže. Tako. I tu ne postoji sviđa mi se, ne sviđa mi se, hoću, neću. Ukoliko je procena da nije bezbedno da idete na tu lokaciju, vi nećete ići na tu lokaciju. I uopšte me ne zanimaju vaše želje. Jel hoćete da idete? Hoćete, povlačim tim obezbeđenja, neko drugo obezbeđuje. Ali vi to mogli da kažete, ajde, predsedniku našem ili Trumpu, sad, ili Ficu, nemoj da ideš tu, nemoj da prilaziš barijeri gde su ti posetioci i gosti, on će kaže, ma daj, to su moji birači, moji fanovi, priđe i čovek, taj pesnik, šta li je, upuca ga s 3-4 metka. Iskreno da vam kažem, ne bih voleo da budem šef obezbeđenja nekome ko bi bio ranjen ili ubijen u nekom atentatu. Pre bih podneo ostavku i javno bih obrazložio da štićena ličnost ne želi da postupa po mojim instrukcijama. Ja dajem ostavku i skidam svaku odgovornost sa sebe. Štićena ličnost mora da sarađuje. To je evidentno. To samo tako može da se sačuva nečiji život. Ali štićena ličnost je obično vrhunski autoritet i svi su spremni da slušaju taj vrhunski autoritet. Po cenu da je to desilo se, imali smo situaciju sa Đinđićem. On je isto bio štićena ličnost koji je imao neka svoja pravila ponašanja i tako dalje, gde nisu baš ljudi mogli da ga 100% i striktno čuvaju i sačuvaju. Jeste, ali tu postoji sistem. Nije samo, ja sam kao glavni telohranitelj ili vođa tima rekao da to nije bezbedno. Pričali smo već o tome, obaveštene, kontraobaveštene službe, analize, procena rizika bezbednosti, mnogo je stvari faktora koje utiču na to da li će onda posluša nešto ili neće, ali kao što je i kolega rekao, u slučaju da štićena ličnost ne sarađuje, ja nisam u mogućnosti da adekvatno i profesionalno odradi svoj posao, tako da ili sarađuje ili ja skidam odgovornost sa sebe. Sad ćemo pogledati šta naši građani kažu na ovu temu, koliko smatraju da su bezbedni. Koliko se osjećate bezbedno, bilo na ulici, poslu, kući, bilo gde da se nađete? Ja se osjećam uvek bezbedno, bez problema tu ja nemam. Ne, mislim, nemamo tu baš situaciju. Baš smo bezbedni, ako je grad koji je bezbedan, to je Raška. A recimo, kad odete negde van Raške u neki veći grad, da li ste onda nekako sigurni? Pa da. Ako nikoga ne diraš, niko te ne dira. A čuli ste za nedavne terorističke akte i u Beogradu i širom sveta, da li vam nekada možda padne na pamet, da kažem, kada se nađete u većoj grupi ljudi, da bi moglo tako nešto da se desi? Pa, iskreno kažem, ja ne razmišljam o tome. I verovatno zato mi i ne pada na pamet da može nešto da mi se desi. Ja sam i radila u gradu gde je bilo vehabi u Novom Pazaru, tako da nikada nisam razmišljala. Nije mi ni u podsvesti bilo da može nešto tako se desi. Ovo je bilo bum, stvarno. Iznenađenje, mislim, za sve, kao i za samu državu. Pa u suštini osjećam se prilično bezbedno. Raška je poznato kao jedno mesto gde je miran i pitom gradić i nikad u životu nismo doživjeli neke neprijatnosti, ali s obzirom na okolnosti i na situaciju kako se dešavaju u nekim većim gradovima, pretpostavljam, odnosno i da nije toliko bezbedno. Jer ljudi samim tim osjećaju neku potrebu i videći u vestima sve šta se dešava, malo brinu za svoju bezbednost, jer to je nekako na globalnom nivou koje je nama servirano. Pa
prilično bezbedno. Možda ipak ovo nije bilo vreme kao ranije. Nekako mi se čini da je u vreme naših roditelja sve bilo mnogo bezbrižnije i, kao što neki kažu, moglo jednostavno da se spava na klupi u parku i niko nije strahovao. Ja ipak danas verujem institucije, bez obzira što se možda negde u dubini plašimo ili strepimo, ali opet kažem, verujem u naše institucije i osjećam se prilično sigurno, da kažem, u našem gradu i bezbedno. To osjeća se vrlo bezbedno, ja mislim da je Raška jedan miran grad, da su ovde dobri ljudi, verovatno aludirate na ono što se desilo pre mesec dana, ako se ne varam, ono, u Pazaru, mada mislim da je to samo izolovani incident i da smo mi živimo u jednoj vrlo mirnoj državi. Ne, to je uvek jedno veliko pitanje kad se pojavimo na nekoj masovnoj neka manifestacija kad je velika, znači dešava se da prođu takve misli, a prosto ovaj non stop čujemo da se nešto dešava, tako da to jeste jedna od opasnosti i jeste jedna velika briga, pogotovo za decu, našu decu, kada mislim, izađu najopuštenije u grad na neki koncert, da može svašta da se desi, ono, kao iz najbolje namere i nekog želje da se lepo provedemo, znači dolazi do nekih incidenata stvarno katastrofalnih i zabrinjavajućih. Pa ja lično nemam nikakav strah, navikao sam na te manifestacije i na te gužvu, ali mislim ipak treba biti oprezan i treba uvek biti pažljiv i sve je moguće. Danas živimo u neko ludo vreme, tako da treba očekivati, ali ja se nadam da to neće biti i da neće imati nekih problema. Gospodine Radomanoviću, vi ste radili istraživanje koliko se stariji osjećaju sigurno i bezbedno. Da, nisam ga ja radio, radila je jedna koleginica, ja sam bio recenzent, to je završeno i uobičajeno je kad se knjiga sprema za štampu da neko recenzira. Ja sam bio jedan od trojice recenzenata i prema tim podacima ne sam imao baš jako dobro. Ja sam pripremio te podatke misleći da će emisija više pričati o bezbednosti naših građana, osjećanju bezbednosti u gradnosti, a manje ovim terorizmom, jer to mi nije baš mnogo blisko. Dakle, uzorak je bio oko 600 i neću precizne podatke govoriti unapred jer nemam dozvolu autora. Preko 600 starijih ljudi uzrasta 60 do 80 godina. Oni su, najčešće stari ljudi su ugroženi kriminalom, pa recimo podatak kaže da je 53% nije bilo žrtve kriminala do sada, ali 47% jeste. Znate šta to znači? Ogroman procenat je 47%. Od toga je 21% bilo jednom žrtva kriminala, ali 25,3% više puta žrtve kriminala. I sad na pitanje kako se oni sada osjećaju, na pitanje dakle šta, čime su bili sve ugroženi, krađe najčešće 48%. Pljačke ili kako se zove to, pljačke u stvari. 40%. I fizički napad od 19%. Dakle, dosta teška krivična dela za stare ljude. E sad, na pitanje da li sada osjećaju strah, jer ne osjeća 40%, ali 60% osjeća, pri čemu ponekad osjeća 43%, ali 16,6% osjeća stalno strah. To je veliki procenat obzirom na populaciju koju imamo. E sad, njihovo mišljenje o tome šta treba uraditi, pre svega treba zaštititi stare ljude od napada kriminala, ali nije samo kriminal nešto što ju ugrožava. Jer ako stari čovjek ne može da dođe na red za, recimo, urološki problem godinu dana, a muči ga, ima strašne bolove, to je također ugrožen život, ugrožen na bezbednost njegova.
ako stari ljudi imaju veliko procenat siromaštva, to je takođe osjećanje nebezbednosti. Dakle, osjećanje bezbednosti ili nebezbednosti i starih ljudi ima mnogo dimenzija. Nije samo napad od kriminala ili od lopova ili ovo. Kad sve to saberete, mi, nažalost, nemamo ni malo dobru situaciju kad su stanovnici starijih godina u pitanju, a nemamo ni kad su mlađi. Nemojte zaboraviti da preko 20 žena u toku godine bude lišeno života. Nemojte zaboraviti da recimo, ovaj izricanje onih, kad ga muža drže zaštitnih mera. Zabrana prilaska. Kako možete da sprečite zabranu prilaska? U puno slučajeva on jednostavno dođe i ubije ženu. Nemojme zaboraviti takođe da su žene non stop izložene nasilju muškaraca i da mnoge ne prijavljuju. Imamo podatke o neprijavljenom nasilju i to je takođe mnogo veći procenat nego onaj koji je prijavljen. Dakle, moramo potpuno pretresti zakonska rješenja koja se odnose na zaštitu starih ljudi, na zaštitu žena, na zaštitu dece i tek onda i to strogo sprovoditi sa strogim sankcijama, tek onda možemo očekivati neko poboljšanje. A šta bi recimo bila prevencija, gospodine Radovanović, u situacijama femicida? Šta bi to bila prevencija? Zašto tako lako muškarci lišavaju svoje žene, partnerke i tako, majke, svoje dece, život? Gledajte, normalni čovjek, normalni muškarac neće primijeniti nasilje takvog tipa na svojoj ženi, pa nikakvo nasilje neće primijeniti i bit će u svađama, bit će napuštanje porodice, bit će odlaska žene iz porodice. Biće problem sa decom, ali neće biti nasilja. Problem je u tome što ti ljudi nešto ne možete prevenirati zato što su oni takve strukture ličnosti kad prevencija ne daje rezultate. Alkoholičare, narkomane, kako ćete prevenirati njih? Ja kad sam ovo pitao, mislio sam da bi društvo trebalo da uradi mnogo više na, da kažem, podizanja svesti o tome da su žene ravnopravne s nama, sa nama muškarcima, da imaju pravo na život kao i mi, pravo na svoje slabosti, pravo na svoje strasti. Jednostavno, pravo na život. Ko je taj muškarac i koja mu to sila, sem što vi kažete da je, ne znam, psihopata, daje pravo da bije ženu i onda na kraju da je liši životom. To je meni nejasno, a mislim da tu ja nisam stručnjak za to, to ste vi psiholozi i tako dalje. Mora se nađe neki način da se to spreči. Naravno, neće se nikad potpuno onemogućiti, ali da se svede na neku meru koju, eto, možemo da progutamo. Postoji danas mnogo organizacija koje rade u tom smeru. Postoji ženski centar, postoji viktimoloških udruženja, postoji mesta gde se radi terapija, porodična terapija. Pa ipak mi imamo 27 mrtvih žena u nastradalih porodica. Znači, u odnosu recimo na Evropu ili na Balkanski region, koliko je to? Jel smo tu negde ili smo lideri ili nismo? Ne, mi smo, nažalost, povećeni. Zato što u nordijskim zemljama toga skoro da nema. I oni se jednostavno radili. A niste razmišljali zašto u nordijskim zemljama toga nema, a recimo kod nas ima? Zato što je mentalitet drugi. Tamo nema takvog tipa kriminala koji mi imamo. Tamo kriminal čine naši ljudi, a ne domorodci. Kriminal je u vrlo visokom procentu stvar mentaliteta, odnosno više vašeg psihološkog ustrojstva, nastalog od malih nogu. Nemojte misliti da to se dešava tako slučajno. Ne. Kako?
kako ćete objasniti ribnikar dečko koji je više struko sposoban? Ma ne možete da radite ništa. Ako imate psihopatsku strukturu ličnosti, možete se samo slikati sa njom. Ništa ne možete uraditi. I pazite, to nije duševni bolesnik. On ne ide u duševnu bolnicu da se leči. Ali je nasilje prva i osnovna manifestacija njegovog ponašanja. Uživa u nasilju. Šta da vam kažem, to je, nije tema ove emisije, ali to je vrlo kompleksna tema, jer tu cijela priča za mene počinje, ne znam gde će se završiti, tome što većina čovečanstva i dalje smatra ženu nižim bićem. I to nekome daje pravo da prema tom nižem biću primeni te tako radikalne mere, da ih bije i da ih ubije. E sad, to je malo, nije nam ovo to tema, ali nadamo se će jednog dana i to obraditi. Zašto je to tako? Zašto mi žene doživljamo nižim bićima? Bar neki od nas, ili ti koji se tako... Pa postoje zakoni koje štite ženu u porodici, pa, narodnosti. Sad smo lepo rekli da ih ne štite dovoljno. Ako imamo 20 i nešto femicida, slabi su ti zakoni. Mislim... Nije stvar u zakonu. Kriminal nije problem zakona. Problem je, kriminal jeste problem kad ne postoji predviđeno krivično delo. Ali postoje zemlje u kojima je sve živo predviđeno, ali imaju vrlo visoku stopu kriminala. Najveću stopu kriminala imaju Amerika koja je sve živo rešila u sitnicu. Gospodine Paspalovski, a mladi prelako ulaze u kriminal. I da li je ta stopa krađa, ste pomenuli, i da li je to sad pojačano? Pazite, na to pitanje jedino bi mogla statistika Ministarstva unutrašnjih poslova da odgovori o tim maloletnim delikventima i krivičnim delima koje oni vrše. Po meni, kako ste... Vi neke i branite. Da. Pa sad kada ste govorili o lišavanju života žene, porodičnom nasilju i to, recimo ja sad imam slučaj gde je muž lišio ženu, muž koji nikada glas nije podigao na svoju ženu, koji nikada nije bio nasilan. Jednostavno, to su stvari koje mi ne možemo da predvidimo, koje se jednostavno dešavaju. Što se tiče maloletne delikvencije, uvek postoje određen broj lica koje ranije ili kasnije krenu u svet kriminala. Verovatno je to danas mnogo lakše i jednostavnije nego što je bilo pre 15-20 godina. Pristupnije obzirom na društvene mreže i to. Tako da, to je bilo, to će biti, to jednostavno niko ne može da spreči. Postoji način, ali to bi već bilo... Niste nas sad utešili. Pa ne, jednostavno, pazite, da bi postojala... Ali kako su skandinavske zemlje taj femicid svele na minimum? Kao što je gospodin Radovanović rekao, pitanje mentaliteta. Jednostavno, naš mentalitet je drugačiji. Mentalitet ili stanja svesti? Stanja obrazovanja? Šta? Ja mislim da... Mentalitet ne može dobiti. Ne, pazite, kada bi sad, recimo, na primer, država izašla sa statistikom, na primer, uzrast muškaraca koji su lišavali žene života, njihov društveni status, njihovo obrazovanje i to. Pitanje je, znači, kakva je slika tog nekog prosečnog muškarca koji je lišio života ženu? Mi to ne znamo. Pa neko mora da zna, ne verujem da se baš niko ne bavi time. Gospodin Radovanović, pročitali ste nam malo pre neke podatke i sad iz tih podataka, da li da zaključimo da mi građani možemo da budemo opušteni jer smo bezbednosno osigurani ili ipak nije baš to tako? To je teško pitanje. Bolje da me niste pitali. Zato što... Prvo, da bih ja odgovorio na to pitanje, moram da znam koliko je krivičnih dela jedni, drugi, treći. Ja to ne znam. To država čuva, jako čuva i pazi šta će da saopšti. Mi danas imamo statistiku kriminala, tri različite statistike kriminala koja ništa ne govore. Prvo, imate učinjena krivična dela koja su prijavljena. Ako policajac ne reši to,
onda ne reši to, onda se prijavljuje to kao krivično delo i ide proces dalje. Ako ne reši to, onda on ne prijavljuje to delo i dakle imamo tamni brojku kriminala koja je ko zna kolika. Ali imamo kriminal koje država uopšte ne goni. Dakle, imate tri tipa statistike kriminala. Imamo kriminal koje država ne goni? Da, naravno. Koji je to kriminal? Organizovani kriminal. Imate raznih vrsta organizovanog kriminala koje država ne goni. Ne samo naša, nego razne države ne gone. Recimo, financijski kriminal. Koja država goni to? Goni samo neka okoliko je partija na vlasti oštećena financijski. Inače, neće goniti. Ako nije ona oštećena, nego oštećeni drugi, neće ga goniti. A imate sumanute provizije, imate sumanute krađe financijske koje se ne gone. I onda vi u stvari vidite da postoji jedan jako veliki odliv sredstava koji utiče direktno na vaš i moj status građanina, na vaše i moje zdravstveno osiguranje. Prođite malo po zdravstvenim ustanovama. Ako vi čekate na godinu dana da dođete na red za jednu operaciju banalnog tipa ili za jednu operaciju fraktura ili nečega, onda vi nemate regulisano dobro zdravstvo. A čekate zbog toga što nema kadra, nema uslova, nema ničega što im treba. Malo smo skrenuli sa teme. Pre neki dan sam slučajno bio na VMA, vozio sam ženu kod oftalmologa. Dakle, to je žalosno videti. To je... Unutra je sve zastaralo. Stolice na kojima ne možete sedeti duže od 15 minuta. I ništa nije promijenjeno 50 godina ili 40 godina. VMA koja je bila elitna ustanova se tako ponaša. Zbog čega? Pa zato što nema sredstava. Zato što država ne ulaže u zdravstvo ili ulaže u neko zdravstvo koje njima više odgovara. Dakle, prvo što treba... Gospodine Radovanoviću, nastavit ćemo razgovor. Iz režije javljaju da imamo Uglješa Grgura na vezi narodnog poslanika. Prvo, dobar dan, Uglješa. Dobar dan i vama, gostima, studiju. Koliko smo u stvari bezbedni, svedoci smo nemilih i tragičnih događaja kako u našoj zemlji, tako i u svetu. Pa evo vidimo celu situaciju kako smo bezbedni, šta se dešava kako u svetu, tako i nažalost kod nas. Hteo bih da izjavim saučešće porodici poginulog policajca Krsmanovića. Gospodine Grgure, kako da budemo bezbedniji? Šta bi trebalo da uradimo? Pa što se tiče bezbednosti, bezbednosne službe u Srbiji trebaju da rade svoj posao danonoćno, da su budni 24 sata i što ja mislim da i rade, naravno, i vidimo i najrazvijenije zemlje sveta, pa i kod njih se osjećaju građani i društvo i sve nebezbedni nekada. Tako da su to neke običajne stvari koje se dešavaju svuda po svetu, zato trebamo biti pripravni i bezbedni non stop. Naročito službe koje su zadužene za to. Počev od javne bezbednosti, BIA, vojne obaveštajne službe, privatnog sektora bezbednosti i tako. Koliki je propust policije i službi u događaju koji se desio u Loznici? Vidite, sinoćni događaj u Loznici, govorim u svoje lično ime. Po meni je teroristički čin, teroristički napad ili je smišljeno prikazano nasilje da bi se u društvu izazvao strah sa ciljem. Gledao sam emisiju, profesor Radovanović je rekao, to su motivi, mogu biti politički, verski ili ideološki.
Ovde se radi da je Albanac sa Kosova u sred Srbije upucao i pucao u glavu policajcu, pucao u glavu državi Srbiji, možemo slobodno i tako reći, a drugog policajca ranio. Da je u automobilu, a to ne znamo, to nije objavljeno, recimo da je nađena droga ili bilo šta, ne bi bio to teroristički čin. Ne bi bio teroristički napad. A pošto ništa od toga nije nađeno, mogu da pretpostavim da se radi o terorističkom napadu, smišljenom, da bi se zastrašilo društvo, a motivi i ciljevi su ti, politički, verski i ideološki. Gure, na ovom uključenju, ovo je bio Uglješa Grgur, narodni poslanik. Gospodine Roskiću, Grgur misli da je ovo bio teroristički akt. Ja sam malo pre već rekao da se s obzirom na način izvršenja i s obzirom na metu, na objekt napada, da bi to mogli biti elementi jednog teorijskog, ali i praktičnog viđenja terorizma. Mislim da ukoliko nas gledaoci posmatraju kao eto, nekakve autoritete, mislim da bi ozbiljnija analiza zahtevala zaista mnogo više podataka. Ovo može biti situaciono delo, naročito imajući u vidu ono što sam također malo pre pomenuo. Dakle, odbeglo lice koje izdržava kaznu, zatvorsku i tako dalje, činjenica da su bez obzira što priznajem da postoji pitanje koje se mora raspraviti kroz proveru da li su ostavljena dokumenta ostavljena slučajno nekakvim sticajem okolnosti ili se radi prosto o nameri da se identitet na takav način prikrije. Dakle, valja biti strpljiv, valja sačekati. Ministar policije je ovo označio kao teroristički akt. Zaista postoje bar dva elementa terorizma, ali zaista postoji jedna tamna brojka, kako reče profesor, tih drugih nekakvih činjenica i okolnosti koje nam nisu poznate i koje nalažu da se uzdržimo od analize u ovom trenutku. Činjenica je da je jedan policijski službenik izgubio život i to je ono što... U najboljim godinama života. Dakle, i njegova porodica i njegove kolege, a ja sam ubeđen i svi mi zbog toga žalimo. Siguran sam da se preduzimaju sve mere, dakle sve razumne mere, uz pomoć tehnike, uz pomoć svega ostalog da se to lice liši slobode. I iskreno se nadam da će se to dogoditi što pre. A šta treba da preduzmemo da nam se ovo više nikad ne dogodi? Znate, ja sam poštovalac profesorove pravne i svake druge teorijske i druge misli. I ja vam moram reći da se u suštini slažem, ali ja bih malo na praktičan nivo spustio ono što je neophodno učiniti. Ajte prvo da priznamo da je nasilje kao osnovno nasilje ne samo prema životu i telu, nego i nasilje prema imovini, da je, dakle, postalo sastavni deo našeg života u svim sferama. Osim nasilja u porodici, o čemu je bilo reči, imamo nasilje u sportu, imamo nasilje u politici, imamo vršnjačko nasilje i da ne nabrajam dalje. Dakle, očigledno se nešto u tom sistemu vrednosti do te mere poremetilo da najpre moramo definisati sve te oblike, a zatim kroz jednu zaista iskrenu akciju opredeliti i odlučiti se za adekvatne pravce delovanja. Sasvim sam siguran i znam da je profesor pobornik takvog gledišta. Dakle, kriminal cveta u situaciji u kojoj životni standard pada. Dakle, kriminal i ekonomski nivo su u obrnutoj srazmeri. Na jednoj strani. Na drugoj strani, novac valja upotrebiti onako kako uvaženi kolega reče, zaista
nagraditi materijalno policijske službenike, obezbediti im tehnička i sva bezbednostna sredstva, dakle od pancira preko mobilnih telefona i drugih sredstava komunikacija, a posebno je važno stalno insistirati na obuci. Ne samo na obuci u pogledu stručnog znanja, nego zaista i na stvaranju i održavanju jednog takvog nivoa telesnih i psiholoških sposobnosti da bi u svakom trenutku mogli da odgovore svojim dužnostima. Pri tome pustiti ih da slobodno rade. Dakle, da ne postoje zaštićeni, da ne postoje oblasti kriminala, pa makar on bio i krupan finansijski, u kojima i prema kojima se neće delovati. Sad ćemo pogledamo jedan prilog. Muškarac koji je bio bračni par kod Majdanpeka. Jeziv zločin dogodio se sinoć u selu Topolnica kod Majdanpeka, kada je PP, navodno zbog svađe oko požara, pucao u leđa bračnom paru, a potom ranio još dvoje ljudi tokom bekstva iz policije. Podsećamo, do dvostrukog ubistva je došlo kada se osumnjičeni posvađao sa komšijama zbog požara, nakon čega je zapucao iz puške. Policija je pokušala da razgovara sa njim i ubedi ga da se preda, ali kako je sa puškom u rukama krenuo na policajce, likvidiran je od strane pripadnika specijalne antiterorističke jedinice. Sad ćemo pogledati još jedan prilog na ovu istu temu. 22-godišnji Aleksa Milojević početkom meseca juna osumnjičen je da je u Knjaževcu ubio svog oca, dedu i babu, a potom je priznao na saslušanju u Zaječaru izvršenje krivičnog dela, navodići da je kritičnom prilikom imao prekid svesti. Osumnjičenom se stavlja na teret izvršenje krivičnog dela teško ubistvo, a na saslušanju je izjavio da se samog događaja ne seća. I kada se ljudi nađu u bezizlazu, u situaciji da pomisle i poveruju da im nema pomoći, oni su spremni da počine i tako nešto, a da nemaju, kako bih rekla, ubilačke misli inače. Tako da je to izmenjeno stanje svesti nešto što zaista može da se posmatra kao, pa reći ću, olakšavajuća okolnost ukoliko je do toga došlo. Aleksa Milojević sumnjiči se da je 6. juna u porodičnoj kući u Knjaževcu lovačkim karabinom ubio svog oca Predraga, dedu Miloša i babu Sarajevku. Karabin je bio u legalnom posedu njegovog dede kog je ubio. Potom je izašao iz kuće, seo na trotoar i komšinici koja je u tom trenutku naišla kratko rekao: ja ih pobih. Nažalost, porodice koje imaju teško bolesne i ostarele članove su bez adekvatne podrške sistema. Ljudi koji nemaju novac i ne mogu da priušte sebi zbog nedostatka novca neku dodatnu brigu, negu, pomoć i tako dalje, su zaista prepušteni sami sebi, a to zna da bude izuzetno i teško i mučno i naporno i zna da dovede ljude u neka granična stanja kada su u stanju da počine nešto ovako strašno i nezamislivo. Meštani Jakovca kod Knjaževca govorili su o porodici Milojević da je reč o vrednim ljudima koji su najveći deo života proveli u inostranstvu. Osumnjičeni je navodno policiji rekao da je ubio članove svoje porodice iz samilosti jer su svo troje bili nepokretni i nesposobni za samostalni život, a on više nije imao snage da se brine o njima. Očigledno je da se tu radi o jednoj vrlo specifičnoj situaciji, nažalost situaciji koja je poznata mnogima koji imaju ostarele i teško bolesne članove porodice. Mi, naravno, to ni na koji način ne može da kažemo pravda ubistvo koje je krivično delo, ali može da nam pomogne da razumemo stanje svesti u kome se našao neko koji je vrlo mlad s jedne strane, a s druge strane već duže vreme izložen gledanju, posmatranju, učestvovanju u jednoj patnji koja ima izvestan kraj, samo se ne zna kada će taj kraj doći. Osumnjičenog za trostruko ubistvo u Knjaževcu ispred zgrade tužilaštva sačekala je majka sa kojom godinama nije bio u kontaktu. Evo, videli smo dva priloga. Zajednički imenitelj u oba priloga su godine, seniori, s tim što je u ovom prvom počinilac koji ima 89 godina ubio dvoje ljudi i na kraju je njega policija eliminisala, a u ovom drugom ti ljudi koji su možda njegovih godina, možda mlađi nešto, su bili nepokretni. Gospodine Paspalovski,
Ovo je prvi slučaj, ova prva situacija gde je čovek od 89 godina i ono što sam ja pročitao njemu, jedva se kretao, nije video kako treba, verovatno nije dobro mogo i da 89 godina, to je ozbiljno mnogo godina, uspeo da ubije dvoje ljudi, jednu osobu da rani i na kraju njega policija eliminiše i ubije ga. Šta vi kažete na to? Kažem da prvo treba da se utvrdi da li je oružje koje je imao i kojim je izvršio krivično delo bilo u legalnom posjedu ili ne. U ovom drugom slučaju smo čuli da je taj karabin bio u legalnom posjedu. Ja bih sada, a da je vlasnik karabina bio nepokretan, deda. Sada bih ja pitao i policijsku upravu Zaječaru i Centar za socijalni rad. Kako je moguće za policijsku upravu Zaječar, pitanje, kako je moguće da nepokretno lice ima oružje u legalnom posjedu? Ako je lice nepokretno i nije u stanju da se stara o sebi, zašto mu to oružje nije privremeno oduzeto? Verovatno zato što niko nije ni znao da je lice nepokretno. Zato što Centar za socijalni rad, verovatno, ako nešto ne prijavi, to oni ne rade na terenu. Ono što nije prijavljeno, kao što je rekao gospodin Radovanović, to ne postoji. Vezano za ubistvo gde je koji je izvršio čovjek od 89 godina, ukoliko je imao oružje u legalnom posjedu, isto pitanje za policijsku upravu na teritoriji na čijoj živi. Da li ste vi tražili od njega, odnosno da li on poslat na lekarski pregled da se utvrdi, da li on uopšte psihofizički sposoban da posjeduje oružje u legalnom posjedu? Ukoliko oružje nije bilo u legalnom posjedu, onda tu već država jednostavno ne može preventivno da takvo oružje oduzme. Ono što recimo za taj slučaj je simptomatično, to je recimo reakcija SAJ-a. Tačno se vide profesionalci koji su obučavani da u takvim situacijama eliminišu pretnje. Znači, kod njih ne postoji taj psihički moment upotrebiti ili ne upotrebiti oružje. Jednostavno, treba i redovnu policiju, pošto je SAJ antiteroristička jedinica, oni prelaze i posebnu psihofizičku obuku, da jednostavno deo obuke SAJ-a se prenese i na redovnu policiju. Pa ako je potrebno, neki instruktori SAJ-a obučavaju policajce jednostavno kako se ponašati u takvim situacijama kada morate da upotrebite oružje. Gospodin Radovanović, vi ste psiholog. Ja i dalje ne razumijem da čovjek od 89 godina ubije dvoje ljudi, koji god da je razlog bio fizički, mentalno, kako je on to, 89 godina, to je neverovatno. A da što je neverovatno, zato što je star, pa ne može. Zato što je star. Prvo zato što je star. To nije problem moći ili nemoći, problem je zašto on u tim godinama ima ubilički nagon. To je centralno pitanje. Pa postoji verovatno nekakav motiv koji je njega pokrenuo na to i da je država radila svoj posao, ne bi to se desilo. Dakle, ako svi rade svoj posao, organi, država, ljudi, onda toga nema. Dakle, nemam oružja, ne bi bilo oružja u toj kući. Ali, mater čovek od 60, 70, 80 pa i stariji, također može biti ubica kao i onaj čovek od 40 godina, što kaže bivši predsjednik, čim prije. Može biti, a koliko vi takvih slučajeva poznajete da je čovjek od 90 godina ubica? Ja prvi put videh ovo. Pazite, dozvolite, profesore. Problem je u tome što govorimo o bezbednosti. Mi se osjećamo bezbedno, ali smo u suštini ugroženi. Subjektivan osjećaj bezbednosti, što vi kažete, koja je verovatnoća da čovjek od 89 godina tako nešto uradi? Minimalno. I zbog toga takva mogućnost... Ali je moguće. Moguće, moguće, kažem vam, ali država jednostavno... Moguće je da se desilo, znači da je naravno moguće. Ali vam kažem vam, država jednostavno to na te situacije koje se jako retko mogu desiti u praksi, se ne obraća dovoljno pažnje. Jer je malo verovatnoće i onda vi morate da trošite resurse koji su vam ograničeni na sve eventualnosti. I onda je vama jednostavno jeftinije da kada se ovako nešto desi, to 2, 3 prođe, nego da se vi ozbiljno sistemski bavite mogućnostima. Država nije radila svoj posao. Nije, ali nije radila zato što bi trošila resurse za nešto što je mala šansa da se desi. Kao što je ribnikar. Pitanje je da li su znali. Ako nisu znali, to je jedan problem. Ako su znali, onda su krivi između ostalog.
Dakle, moguće je. Čovjek, mator, čovjek može da... Moguće se desilo, ali prosto me ne ide u glavu da neko ima 90 godina i da ubije dvoje ljudi. Mislim, meni to, to ne ide u glavu. Zato što čovjek od 90 godina ili star čovjek ima takođe agresiju. Ima osjećanje agresivnosti, ima kao i... Ima u 90 godina to osjećanje agresivnosti ne može da bude na onom nivou kojom može da bude 50 ili eventualno 60 godina. Osjećanje agresivnosti su povezana sa hormonom testosteron, a on ga gotovo i nema. Još kako može biti agresivno u tim godinama? Samo je u tim godinama agresija uperana na neke ciljeve, a ne na većinu ciljeva. Mi imamo još jednog gledalca na vezi. Dobar dan i ko nam se sada uključuje? Dobar dan. Dobar dan. Da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Pa imam pitanja dosta. Pa molim da mi pustite da u vezi ove bezbjede. Ja dugo živim u Beogradu od 54. godine i mnogo, bio sam svedok mnogih događaja i kako se šta obezbeđuje, pa bi bilo dobro da posetim na neke stvari. Vas da zamolim da sporije govorite, jer vas mi u studiju ne čujemo baš dobro. Samo sporije pričajte. Ja bih važi, izvinjam se. Koje ste pitanje teli da postavite našim gostima? Pa u vezi o bezbednosti dosta imam pitanja. I za Stambolića i za Đinđića, za ovu decu koje su ubijeni, nažalost, u školi. Imam nekoliko pitanja da postavim. Tako da krenemo sa nečim od nule. Da li imate pitanje ili nemate za naše goste? Pa imam, kako nema. Postavite. Evo u vezi Trumpa, recimo. Zašto najviši vrh uvek se najviši vrh obezbeđuje, pa posle dole niže? Treba prozore zatvoriti, ne znam ovo ono. Recimo, to je prvi propust. Prvi propust. I niz drugih propusta koji se kod nas dešavaju. Koji se kod nas dešavali. I ubistvo Đinđića isto. Imam isto pitanje. To jednostavno se moglo da pogleda u onu zgradu tamo i prozor ako je otvoren. To se sve obezvedi. Moguće pa onda dolazi taj potencijalni nesreć koji može da bude ubijen. Imam recimo jedno razmišljanje glasno u Americi. Kad je Ford zamenio Nixona zbog one afere, iznenada je neka bitna ličnost došla na ručak da idu. I onda, kaže, za 2 sata svi krovovi su bili okolni zgrada pokriveni, tu gde se nalazi restoran. Tako da, kod nas se na to ne pazi. Nisam primetio mnogim stvarima i mnogo propusta ima kod nas u obezbeđenju. Gospodine Balcacanoviću, naš gledalac je pomenuo propuste u vezi slučaja na atentat na Đinđića. Ne možemo to. Gde su propusti najveće bili? Pazite, mislim da smo to... Jel ćete imati vremena da ispričate sve, da nabrojite sve propise, pošto imamo samo još 10 minuta emisije. Toliko propusta bilo. Više puta smo to rezimirali i pričali o tome, ali... Ono što je sama suština priče... Da odgovorimo našem gledalcu. Sama suština priče je da se vratimo na prvo tu neku preventivu, a osnova je da taj posao treba da obavljaju profesionalna lica. To što sam ja vojnik ili policajac i što nosi značku ili oružje nije nikakav reper da će to nekoga odvrati ili da sačuva od bilo kakve pokušaja napada nasilja na klijenta, da li psihofizičkog. Takođe, pričali smo, mislim, jednom prilikom da osnovu takvim radnjama, pogotovo za bezbedonosne službe, što se diplomatske zaštite tiče, čine kontraobaveštene službe koje treba da daju blagovremenu, pravovremenu informaciju i da se na osnovu toga, na osnovu te informacije radi bilo koja priprema transporta, kretanja klijenta ili dolazak na bilo koju lokaciju. Što mislim da je u ovom slučaju najveća greška i da je najviše to zakazalo da čak je spomenuto da u tom trenutku lično obezbeđenje premijera nije imalo vezu sa službama bezbednosti koje su trebale da koordiniraju i da omoguće besplatan, siguran dolazak na lokaciju. Da se mi vratimo na ovaj
tragičan događaj što se desio u Knjaževcu. Gospodine Radovanoviću, da prokomentarišete ličnost mladića koji ima 22 godine i usmrtio je troje iz svoje porodice. Zato što, kako je objasnio, nije mogao da se stara o njima. Sad nije mogao? Nije mogao da se stara o njima. Ma to je priča za malu djecu. To je nešto što njega pokriva, opravdava. Iza toga verovatno stoji nekakva svađa između njih. Vrlo često su svađe neposredni povod za upotrebu oružja. To je klasika. Vi imate mladiće kome je dostupno oružje, imate netrpeljivost i vrlo lako će potegnuti oružje da reši problem. Vrlo lako će potegnuti oružje da reši problem. Vrlo lako zato što njegov sklop ličnosti to obezbeđuje. Shvatite, 70% nasilnih dela rade psihopati. Oni imaju 5 osobina koje ih na to prisiljavaju. Praktično ne možete ih predvideti, ne možete ništa uraditi sa njima. Krivično su sva sreća odgovorni i treba ih cepati sa što žešćom kaznom da se smanji njihov recidiv, da ne izađu rano, da ponovno ne ubija. A ubijaju tokom celog života. Je li takve ličnosti ne pokazuju neke znake da mi moramo pre toga da utičemo na njih? Kako da ne? Svaka ta osobina je prepoznatljiva. Stručnjaci vrlo dobro znaju. Ja sad neću da lupam, ali u svim oblastima postoje psihopate. U politici su vrlo prepoznatljivi i vrlo česti. Ali su prepoznatljivi u svim delatnostima. Ako ti ljudi se postave na mesta gde je dostupno oružje, to je kao da ste rekli, evo izvoli pa ubijaj. Moramo vrlo mnogo voditi računa o rasporedu ljudi koji rade u bezbednostnim službama ili kojima dozvoljavamo da nose oružje. Nije dovoljno samo biti mlad ili star. Mislim da bi psihijatrija morala mnogo više uticati na to pregled. Ali moram da postavim kolegi pitanje za taj slučaj terorizma, što je, vi ste klasifikovali to kao terorizam, juče to desio. Da li bi da taj policajac nije zaustavio to vozilo, da li bi to bio terorizam? Da ga pustio da prođe. Da li je bilo ubistvo? Ne bi. Zato što terorizam je nešto što mora da postoji motiv, politički motiv. Ovo je klasično ubistvo jednog ubice koji je spašavao se jer mu je pretio zatvor. Ja samo kažem, poštovani profesore, da u ovom trenutku ne raspolažemo nekakvim saznanjima i podacima koji bi odbacili ovaj drugi deo. Ja samo o tome pričam. Dakle, ako takvi podaci ne postoje, u pitanju je situacijalno krivično delo i nema dileme nikakve. Političarima je mnogo lakše da proglase terorizmom i sve živo što se dešava, pa Mladenovac, pa Ribnikar, pa ovo. Ja to nisam ovaj komentarisao, da. Sad nam je vreme da pogledamo još jedan prilog i naravno vrlo brzo smo ponovo na našim razgovorima. Pritvorenik Mđ jutros je tokom redovnog obilaska straže zatečen bez vitalnih parametara. U pitanju je instruktor jahanja optužen za silovanje 7 polaznica svoje škole, među kojima je 5 devojaka bilo maloletno. Zavodski lekar odmah je krenuo sa pruženjem pomoći, ali i pored svih uloženih napora mogao je samo da konstatuje da je preminuo.
Na teret mu se stavljalo više krivičnih dela, silovanje, silovanje u pokušaju, polno uznemiravanje i 5 krivičnih dela iz oblasti nedozvoljene polne radnje nad 7 polaznica njegove škole jahanja u Barajevu, od kojih je 5 bilo maloletno u vreme izvršenja krivičnog dela. Lisice na ruke stavljene su mu u sredinom septembra 2022. godine, nakon čega je do danas bio u pritvoru. Gospodine Paspalovski, videli smo što se desilo s ovim učiteljem jahanja, ali videli smo još neke slične situacije u poslednjih, ne znam, mesec, dva dana, tri. Stradali su neki osumnjičeni, nekakvi svedoci, po ovaj slučaj Danke Ilić i tako dalje. I stradao je takođe onaj nesretnik što je bacao petarde, mučen, maltretiran, u na kraju ubijen. Zašto se to dešava? Zašto naše vlasti ne čuvaju ljude koji su im povereni ili dati na brigu da dočekaju suđenje, da dočekaju da budu osuđeni, da budu, ne znam, kažnjeni i tako dalje? Ja sam Miloša Đukića branio u postupku koji je protiv njega vođen pred Višim sudom u Beogradu. Ja sam jedan od njegovih branilaca. Miloš Đukić je pre 15 dana, mi smo tražili da mu se ukine pritvor, čovek je u teškom zdravstvenom stanju. Pre dve godine on je... Miloš Đukić je učitelj jahanja. Da. Pre dve godine, kada je lišen slobode, on je, znači, kod tužioca došao na sopstvenim nogama. Dve godine koliko je bio skoro u pritvoru, na kraju je na suđenje doveden u kolicima. Sa kateterom koji je nosio više meseci, sa ne znam koliko hroničnih bolesti. Tražili smo da mu se ukine pritvor, jer mu je pritvor produžavan, jer su postojale osobite okolnosti koje ukazuju na to da ukoliko bude pušten na slobodu, će ponoviti krivično delo. Sud je procenio da je on zdravstveno sposoban da izvrši krivično delo, a ukoliko bude pušten na slobodu, 15. jula, prema nezvaničnoj informaciji, mu je krivično veće Višeg suda u Beogradu pod istim tim okolnostima produžilo pritvor. Čovjek je dva dana nakon toga umro. Umro je zato što su verovatno zbog ovih temperatura povišenih koje su bile, znači, u Beogradu zadnjih dana, uslovi u pritvorskim jedinicama u okružnom zatvoru u Beogradu bili takvi da ljudi koji su imali hronična oboljenja su bili životno ugroženi. Ja ne optužujem nikoga, mi ne znamo uzrok njegove smrti dok ne bude urađena obdukcija, ali bih voleo ovim putem da zamolim ministra pravde da nas informiše koje su temperature u pritvorskim jedinicama u Beogradu u ovom trenutku. U kojim uslovima ti ljudi tamo, ti pritvorenici, pazite, oni nisu osuđivani na lica, protiv njih se vode krivični postupci. U kojim uslovima oni sada žive tamo trenutno? Obzirom da smo videli u kakvim uslovima žive porodilje, odnosno borave porodilje, koja je beš ona ulica, zaboravio sam, na Gaku. Da. Pa siguran sam da ovi u pritvorskim jedinicama nemaju klime koje im hlade sobu. Nažalost, kod nas jednostavno situacija je takva da država ne poštuje sopstvene zakone. Ukoliko vi, znači, ste dužni da tim licima obezbedite određene živo uslove u kojima će oni boraviti i vas to ne interesuje, mi dolazimo u situaciju jednostavno da ako država ne poštuje svoje zakone, zašto bi onda građani poštovali te iste zakone? Gospodine Paspalovski, već ste u kancelariji, ajmo završnu reč kratku građanima, da li da se osjećaju bezbedno ili da vode računa kojim je iza leđa. Mogu građanima da kažem samo jednu stvar. Ukoliko želite da budete bezbedni, budite spremni da se odreknete dela svojih ljudskih i građanskih prava. Samo tako ćete dobiti bezbednost koja će vam biti zagarantovana. Da li smo mi spremni za to? Ja iskreno nisam. Gospodine Radovanović, završna reč, poruka našim gledalcima. Poruka našim gledalcima je, nažalost, da se spašavaju kako znaju i umeju. Daleko od toga da će država napraviti situaciju u kojoj će se oni osjećati bezbedno. Vaša završna reč. Ja mislim da je svaki čovek obavezan da se stara o samom sebi. Dakle, nijedna mera opreza nije suvišna. Da li smo najdirektnije ugroženi, da li nam život visi o koncu svaki dan i u svakom trenutku, ne mislim, prosto takav osjećaj. Gospodine Bartasanović. Pa, obzirom na okolnosti i okruženje, vreme u kojem živimo, kao što je kolega rekao, moramo da podignemo prvo javnu neku svest, onda da svako ozbiljno poradi na sebi, da budemo spremni i otvoreni na to da se
stvari jednostavno dešavaju, ali da ih ne prepuštamo slučajnostima i da, kao što to radimo u svom poslu, da se svi okrenemo u nekoj preventivi. Dragi gledalci, čuli ste naše goste. Ja bih vam rekao da možete da se, osjećate, ajde kažem, skoro bezbedno, ali ipak mala doza opreznosti nikad nije na odmet. Imamo, znači, probleme, eventualno nasilje, pa imamo krađe, pa imamo ovo, pa imamo ono. Znači, pamet u glavu i poverenje bi trebalo da imamo ipak u ove naše državne organe, u policiju, tužilaštvo, šta god, mada se nekad desi neko iskakanje. A mi ćemo vas sad pozdraviti, gospođica Ivošević i ja. Želimo vam uspešan i dobar dan i naravno da budete srećni i da nas pratite ponovo sutra u isto vreme na isto mesto. I ostanite uz program Happy televizije, sledi naš kviz Naslovna strana.